Uveliko se govori o elektronskoj upravi, vi ste u NALED-u, NALED je to inicirao bez obzira koliko su neki drugi političari zamerili premijerki da kada je pohvalila da je NALED u stvari bio začetnik i elektronske uprave i još mnogih nekih novina kada je u pitanju rad lokalne samouprave. Koliko ste zadovoljni načinom na koji su vaši ljudi ovde prihvatili sve te poslove i da li ste nekad ljut da se kasno rečeva? Ja moram da kažem da sam u zadnjih nekoliko godina promenio stav prema gradskoj upravi u smislu da ih podržavam u zahtevima jer vidim da su ljudi iscrpljeni, nemaju motivacije više da rade, plata im je zamrznuta već nekoliko godina, smanjuje se broj izvršioca, ne možemo da podmladimo kadar i ljudi zaista nose veliki teret i veliki posao, a stalno se očekuje više od njih. Dakle, hoću da stane malo u zaštitu ljudi koji rade, nama je potrebno podmlađivanje i promjena strukture. A zahtevi javnosti i vlade i međunarodnih institucija su sve veći i veći. A šta god da zamislite od reformi, sve se završava na lokalu. Usvaja vlada, to je tačno, usvaja zakonska rešenja, ali, ne znam, iskustva govore da preko 70-80% poslova se završava na lokalu. I ta čuvena elektronska građevinska dozvola se završila na lokalu i kod radnika lokalne samouprave. Treba obučiti te radnike, treba ih motivisati, treba ih podmladiti, treba ih malo dopuniti stručnim kadrom, a sve to u ovom trenutku nemoguće. Ako vam kažem da mi iz nasleđa, jer je nekad grad funkcionisao tako, ne samo grad Pirot, nego i mnogi drugi gradovi, Leskovac, Beograd, ne znam, Loznica kao moderni gradovi, tako što ste na terenu imali veliki broj mesnih kancelarija, šefova mesnih kancelarija, jer su mnoga rešenja, mnogi upisi bili ručni, zamenici šefovih mesnih kancelarija, mi imamo 17-18 kurira u mesnim kancelarijama, uračunom tu i šefova mesnih kancelarija. Mi ćemo pokušati da u 2018. godini internim konkursom te ljude rasporedimo u druge službe i u druga javna preduzeća, da stimulišemo ljude da putem socijalnog programa odu iz javne uprave, da bi stvorili prostora za mlade ljude i za obrazovane ljude. Zamislite vi kada bi umesto ovih 17 kurira zaposlili 10 visoko obrazovanih kadrova i kada bi po prostoru koji imamo zaposlili još negde 10, mi bi imali 20 mladih ljudi koji bi nosili upravo sve to što se od nas očekuje, i elektronsku upravu, i modernu upravu, i ljubaznu upravu, i mladu. I to čini mi se bez novog zapošljavanja i bez stalne neke edukacije ne možemo da napravimo veliki korak napred. Mi učestvujemo u jednom pilot projektu upravljanje ljudskim resursima, da pokušamo da našu javnu upravu, gradsku upravu, javne službe na teritoriji grada Pirota učinimo modernim i sa postojećim kadrom koji imamo. Da svakog postavimo na najbolje odgovarajuće mesto kao što to radi trener u nekom sportskom klubu, da ih motivišemo, često motivacija i ne mora da bude novčana, ali često i jeste novčana, i srž svega je ipak da nam je potrebno podmlađivanje, a to bez novog zapošljavanja u trenutku nije moguće. E sad, nisam malo pretpostavio to pitanje, kada su u pitanju i IPA program, i programi sa ministarstvom, i vaši programi, vaši projekti, privršava se ova godina, neki projekti iz IPA programa su u toku, sa ministarstvom takođe. Kakvu ocenu dajete, koliko ste zadovoljni sa tim u odnosu na očekivano? Sa nekim projektima smo prošli kod IPA na konkursu, sa nekim nismo, ali ovo što smo prošli, ovo je dobro. Da, pa mi smo najuspešnija opština u dobijanju i prolasku tih IPA programa, to su programi prekogranične saradnje. Mislim da smo najuspešniji po tome, zbog toga što imamo dobar budžet za sve to, mi smo sposobni da iznesemo predfinansiranje za što mnogi nisu. Što je preduslov? Što je preduslov, dakle morate da odvojite novac, da realizujete aktivnosti, a posle da tražite refundaciju. I da imate spremljene projekte i dobar tim. I drugi, taj važni uslov jeste da imate ljude koji će to sve iznesti. To je, bukvalno se nadovezujem na ovo što sam pričao. Mi smo tu kroz taj IPA projekat i program prekogranične saradnje nekoliko timova u sportskom centru pre svega, u našoj kancelariji za lokalni ekonomski razvoj, u centru socijalni rad i u domu kulture obučili i oni mogu da sprovode programe, ali mogu da apliciraju za nove. Upravo je to što sam i rekao oko elektronske gradske uprave, oko i uprave, kako se moderno kaže. Znači morate da imate ljude
I ti ljudi se ne stvaraju lako, nego nekoliko godina. I morate da imaju, i oni moraju da imaju motiv da rade u javnoj upravi. Sve je to povezano i ja sam nestrpljivo čekao da konačno kažu da je skinuta zabrana zapošljavanja, da se nešto poboljša materijalni status javne uprave, ali povećanje od 5% je, da kažem, prihvatljivo, mada bi moglo da bude i veće.